Ćao svima, u ovom videoklipu pokazat ću vam kako da od rolne od toalet papira napravite postavljanje za mobilni telefon. Ukoliko vam je potrebno da snimate ili slikate, a telefon treba da vam bude na zemlji, uradit ćete sledeće. Najpre ću na vrhu ove rolnice označiti tri tačke kao trougao. Potom ću u donjem levom uglu i u donjem desnom uglu označiti po dve tačke. Označene tačkice ću povezati markerom. A potom i iseći makazama. I seći ću ovde na vrhu, da bi to izgledalo lepše. Evo kako to izgleda. Morat ću da proširim još. To bi izgledalo ovako. Kao što ste videli, vrlo jednostavno i vrlo korisno. Naravno, ukoliko vam treba da snimate ili da slikate, a da vam mobilni telefon bude na zemlji.